Pozdrav, dragi moji, drage moje. Evo danas dosadno, pa smo došli malo da snimamo avione. Kako se s oproštenjem dižu i spuštaju. Ciriški aerodrom. U daljini dole, dole pista. Tako ćemo malo da snimamo aviončići. Kako sleću i uzleću. Thank you.
Op, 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 op. Dragi moje i drage moje, neki se digo, neki se spustio, a vi like, subscribe, komentarčić, neki pozdrav iz, sa blizine, iz blizine, kod blizine Ciriškog aerodroma Flughafena, Rimlang, Kloten, jeste. Ćao!